Ja ovo jedva čekam da ga zajašam. Zajač i jahač. Vraća samo pouzdanje. Pod mač, vato! Lepi baki, silan kao balčak obilića. To ne može da se opiše, ljudi. Ovo sam dobio na poklon u Turskoj. Ali znaš ko je osnovao tu firmu koja ovo pravi? Ko? Pa Bakić i Vasovića. Iz Vasovića, Galatasaraj, digli na noge. Tako da ovo je Vasovićka majica koja je proizvedena u Turskoj. Tako je. Pored Cesuri Bakić. Znači, ovo je moj konj. Ovo su ljudi brdski konji, koji ovako možda nekom izgledaju jer neugledni, mali, nikaki. To su izdržljivi konji. Znači, na njemu možete da jašete odavde do Istanbula. Razumete? Do Stambul kapi. Ovo su pravi konji, brdski, izdržljivi, razumete? On je sad jeo, pio, može da... Daj ga ovamo, da idemo malo izbliza. I to uz... Evo ga, znači... Ovo je Baki. Inače, Balju. Kada smo ovde došli, ovi konji su se svi zaleteli na Lepomira. Svi. Yes, istina živa. Ovaj mi je pao, ovaj mi je najomiljeniji. Evo vidite, vidite. Ovaj mi je... Vidi ga kakav je. Inače, ovaj konj kojeg Baki miluje, kojeg Bakić miluje, ovaj konj je isto... Najmlađi. On prati sve videoklipove Lepomira Bakovića na YouTube. Znači, on se subscribe-ovo, da znate. Tako da pozivamo sve konje da se subscribe-uju na kanal Lepomira Bakića. Ne bre, konju bre. A? Svi konje da se... To su bre naši drugari bre, kakvi konji. Nemoj da vređaš moju publiku, čoveče bre. Dobro. Ne nego da se subscribe-uju i konji. Aj, konji. Da se konji subscribe-u, to sam rekao. Nisam rekao da su konji pratioci. A, dobro. Nego mogu i konji da se subscribe-u i magarci. Mi imamo najzdraviju publiku na kanalu. Ubedljivo. To smo pričali, evo sad možemo da pričamo. Opet, kad sam došao, šta sam ti rekao? Evo vidite, kad... Zdravo tkivo! Evo došao iz drebe da sluša, gledajte. Iz drebe došao da sluša. Zdravo tkivo! Svi konji se skupaju. Zdravo tkivo Balkana, gde se govori srpskim jezikom. Ili se razume taj jezik. Najzdraviji momci su na našem kanalu, pretplatnici. Tako je. I oni upijaju zdravu priču i stašavaju buduće viteze. Tako je. Da su to ruski, srpski, turski, nema veze. Ali su vitezovi. Okej, slažem se. Ja se slažem sa mnom. A ne ono tamo ljubi brat i ostali što pričaju priče še tamo nevodljivo dete. Ali pazi, nije dovoljno samo da prate najbolji kanal na Balkanu, Lepomir Bakić. A kako se postane? Treba da postanu, treba i u praksi to da primenjuju. Da se slažeš? Pa zato sad edukujemo. Znači, ovo vam je kamp za praktičnu nastavu. Ovde. Katun mokra. Ovde se gerila samo obstaje. Samo gerila. Samo jaki u glavi, jaki u telu. I spremni da jaš ovako izdržljive jake konje. Nego reci ti meni, kako se postaje poznat, brate? Po čemu? Po gluposti? Postaje se poznat, zavisi u kom sistemu vrednosti. Ono što smo pričali, brate, 150.000 preplatnika čovjek ima, priča bajke. Gle, vidi, ti moraš da se, ti si dao izazov ljudima da budu britke sablje. A još im kaže, ljudi, ovo sve što pričam je laž. Ne važi se, vi ste budale što me gledate. Vidi, znači, ali pazi ovde, finalni test. Da li ste britka sablja? To je da dođete ovde na katun mokra na komove. Jeste, imate ovo... I morate da uradite dve stvari. Koje?
Znači daždaj uhvate, ovo gde smo bili na Vuči potok, i konja da preskoče. I preskoči, znači moraš konja da preskočiš i jaždaj uduvač. Čekaj, aj, znači da, ko će da ocenjuje o tome, Boris, a? Ne, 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 ja o Boris, znači Boris sedete... On je, sedete, on je žiri, Boris, ja ti on. Boris vas sedne u njegov džip i vozi vas dole u Vuči potok. Vi morate da nađete aždaju da je uvatite. Evo, mi smo danas bili, ali Đole nije stigao da uvati kad si ti, da snimi kad si ti aždaju uvatio. Brate, ja sam vidio iz kola, iskočio kroz prozor i odmah za vrat. Odmah za vrat, ali to Đole nije stigao da snimi. Tako nije, da... pa dok on upali kameru, stano kaže, usporen, stano kaže, brate, čekaj, stani, evo, pa onda ajde, daj zvuk, pa ovo, pa... Ne mogu ja da čekam, ne, nemam vremena. Ne pobeže aždaja, brate. A daj, be. Sad ćete da gledate kako Bakić jaše, kako ja jašem. Mislim, Bakić jaše lepše, jer Vasovići... bolje jašu nego Kuči, to je dokazano, naučno, ali ni mi Kuči nismo za bačanje, znači sad ćete vidjeti kako jaše on, kako jaše ja. Ali vidite, ja nisam školovan jahač, to je samo onako prirodno što je u meni. Mislim, ti si licenciran na kredit. Tako, kao ti. Ni ja nisam. Nekako nisi, Beogradski problem te obučio. Ne, ja sam bio u školi jahanja kod Radeta i naučio da jaše. Ti si bio stručak. Ali nisam dobio nikakvu diplomu. Ja ću ovo... Ovde Boris izde posle diplome. E, ja ću kod Borisa ovo ovako seljački da naučim. Ne tako, seljački, tako. Ko je seljački? Pa ne, ali ovo bez akreditacija. Ti si naviko sa diplomom. E, viteški ovo ti je, ko. Ovo ti je viteška škola. To. Ovo je škola na planini. I ono što je vrlo bitno da znate, ljudi. Ovde, Katun Mokra, ima školu jahanja. I u gradu. To je od ove godine. Znači, ne samo sad ovde preko leta, nego i preko zime, pošto u Podgorici nema snega. Znači, vi možete u Podgorice doći da učite da jašate. Iz Podgorice se vode ture po okoli, po celoj Crnoj Gori da jašete, to je avantura vrh, to niko ne nudi u Crnoj Gori, to niko ne nudi na Balkanu, da ja znam. Vodi ovaj Toni iz Noniusa, ali nije to baš često. Javite se i preko leta i preko zime Borisu, imate u opisu videa telefon, znači da naučite da jašete, ture jahanja po brdima gde su išli vitezovi, usput vam se objašnjava istorija, lokalitet i to on se Boris objašnjava. Tajte u etno restorane da malo čila brcnete, malo da se okrepite. Ribnjak, ako ćete ribnjak ima. Riba, ko će o proteine da bavi? Oprotivno. Razumete? Evo, mi smo, treba da idemo Bakiću u ribnjak da ti rukom hvataš ribe, razumeš? Ne, ima tu narodnom otvorinu ovaj što vato na Bukomirsko jezero. E, tako. Puškom ribu, brate. Ovoliko riba. A, batog pucao. Upucao ribu. E. Tako da možete da čujete dogodovštine, da čujete mnoge pametne stvari. Ja, ovo jedva čekam da ga zajašim. Tako da, plako, čekaj, da, strpi, da, razumeš, ne strpi, čekaj. Tako da, evo pokažem, da znate ovu lepotu. Evo, pogledajte ovo lepota, ova, gledajte kaki konji. Brdski, izdržljivi. Dođite, dakle, ljudi, da budete vitezovi kao jedna dvojica, neću da kažem koja. Koja, neka dvojica. Neka dvojica. I gledamo se sad dalje, ostanite uz nas. Imamo još toga zanimljivog da vam pričamo. Tako je. Pa! Se gledamo. Evo, dragi prijatelji, kao što vidite, vidite, ja i doktor Bakić na konjima. Znate, išli smo kroz ovu šumu ovde. Šta je Bakić radio, vratolomije, grane sad hvatao. Najjači, sa konjem. Najjači jahač. Znači, nisam... Znači, vidi se da sam od Vasovića. Bio sam na mnogim lokalitetima i jaho sa raznim stručnjacima, ali ovako... Ali ovo... Eksperta kao što je Bakić, još nisam video. Znači, galop, ka, sve ka, zna. Ka, sve živo. Pravi bojci, stoji na rukama, na sedlu. Znači, čuda radi. Ali, ljudi, ovaj ambijent, šta da vam kažem, predivan. Ovo je njegov konj, ovaj... Ja i ti ćemo zajedno u duetu, viš, ovaj moj prati. Pratim. Beli, gde si? Beli. Ovaj moj se zove Beli, a kako tvoj se zove? Baki. Baki. Baki, bato. Baljo. E, tako nego. Da ljudi, šta da vam kažem? Nego, nazad, ajde, reci Bakiću. Našta te podsjećam ovako, brate, reci mi. Brate, reci ljudima našta te podsjećam. Podsjećaš na... Vidi, ako stavim ovo gore, ovako... Ali reci kakav je doživlje kad se jaše ovako u ovoj prirodi. Znači, ljudi... Ovo morate da probate. Nema šta, bato. Ovo nema, ja sam jako na mnogim mestima, ali morate da dođete na komove. Škola uživanja, škola ajde. Spavanja, kupanja. Ajde. Ajde. Ali Lepomir Bakić, brate. Ajde. Tako. Tako da ljudi... O, mili, moj. Ovdje ćemo slušan. Češće morati da dolazimo. Ja inače često dolazim, ali sad se Lepomir... Oduševio. Jesam, dovodim ovde. Dolazi ovde na ekskurzije od sada u centar za preobražaj. Znači ovde dovodiš klijente u centar za preobražaj. Jeste, centar za preobraženje će ovde biti jedna od sastavnih delova tog centra je škola jahanja koju svi obavezno morate da znate. Onog dana kad budeš me postavio za ministra unutrašnjih poslova, obavezan predmet u svim školama. Vojnim jahanje. I policijskim bit će jahanje. Tako je. Znači, vraća samopouzdanje, čeliči,
daje na duhu mladalačkom, posebno kod muškarca. Tako je. Tako, Miran. Deca će da prate, sva deca će da se oduševe kad uvedemo škole, tako da ćemo od debilana da napravimo škole. Mi sad idemo da uživamo, dragi prijatelji, a vi ostanite... Imat ćemo jednu malu predstavu sad. Mi idemo da uživamo, a vi ostanite i pratite redovno najbolji kanal na Balkanu. Dragi prijatelji, sada se spremamo za jednu žestoku avanturu na konjima, da vidite kakvi vitezovi jašu na konjima. Ovo je bilo malo pre što ste gledali za grevanje samo, a sad dolazi šlag na tortu. Znači nešto što još niste videli, dva u jedan. Halo, vato. Znači... Pod mač, vato! Sad kad bi Miljan Vukov, Vojvoda Vasojevićki, Vojvoda Radonja Petrović Kučki, Vojvoda videli nas dvojicu, rekli bi svaka čast. Svaka čast. Evo, predajemo vam Buzdovan, vojvodski, da vi ste Vojvode. A tako? Vidiš ti ovo? Viš kako je to urađeno lepo. Ovo je sablja Skenderbega kopija. U po originalu. Rađena po originalu. Tako, a ovo je šlem Skenderbega, tako da smo pola Skenderbega, ja pola on. Je. Sad idemo mi na konje i gledat ćete uživo nešto što još niste vidjeli. Evo, dragi prijatelji, da vidite kako izgleda jahanje. A sada će Bakić, Vojvoda, čuveni, da vam izvadi sablju, da vidite kakva je sablja. Ajde. Ja gusle, a on sablju. Ajde. Ajde bre. Kako je Vojvoda Petroviću? Odlično. Kako idu? Ajde. Ajde, ajde, samo napred. Ajde, ajde, ajde. Malo me slabije sluša ovaj konj, ali tek se upoznajemo. Naučit ću ga ja dobro. To, zapevaj nam jednu jaku izvornu kutonsku ovdje. Opa! Lepi Bakić iz Vasojevića, silan kao Balčak Obilića, strašan kao sibirska pustinja ili vjetar povrh mora sinja. Trđe su mu grudi od kamena, a lav bi mu lega na ramena. Dobra pjesma, Bakić. Dobra, dobra, vrate moj. Ovo stara narodna pjesma koju su tebi ispevali, samo da znaš. Idemo dalje. Ajde! Ajde! Moj ti, Petroviću, teško je bilo u teška vremena jahati dobro konje i nositi dobar mač. A evo, dragi mačo, da vidite kako ja i Lepomir Bakić uživamo u kućima, jašemo, pevamo, pripremamo se za ako nove želite pobjede. Znači, da dođete ovde, ovakav mir i ovu ukra silu, onda posetite nas ovde kod našeg prijatelja. Jebote, kad sečeš odavde. Evo to, dragi prijatelji, da vidite kako uživamo. Da ponovim još koji put. Dođite na Katun Mokra, na komove, da uživate, da doživite iskustvo vaših slavnih predaka za koji ne znate da su slavni. Imate DNK projekat da utvrdite vaše poreklo ili se javite Lepomiru Bakiću. Samo recite ko vam je bio djed, otac, prađed i on će da vam da celo stablo, rodoslovno, stručnjak. G, haplo grupa. Tako, E1B1 i ostale. I ostale, ovaj G je dokazan i ratnički kod. Sad, znači, da li je to srpski, turski, nema veze, a? Pravi konji, evo prave ovce, da vidite ovde. Znači, prave ovce, nisu to one lažne ovce. A mi idemo dalje da uživamo, vidimo se, pozdrav. Vojvodo, svaka čast. Svaka čast. Hvala. Poštovanje, Vojvodo. Što si odvojao vreme. Nema šta. Gledamo se.